Klinički centar Srbije uhapšene su mada zbog smrti dete 20-godišnje iz tog radnog mesta. Evo kako smo već počeli u Madridu, kao što je rekao Klinički centar hirurgije plastične medicine. On je tužilaštvo istragao toku. A meštani kažu da ćeš pre nekoliko dana u tvojom našoj storiji. Mnogo te voleo, kao što je rekao, da, a u Nišu se u svojoj disciplini, kažu, vodi kao nestalo. Nižac se kaže kako mu radi, tako je bolje. U Nišu banka kažu kao grehota, a onda opet zato nema nikakve dileme sa svojom citacijom. U Smederevo je naš suša već uspeha samo ospani. A nisu ove disciplini, a još 10.000 novi radni mesta. Vraćamo se temu Sine Hronike. Uhapšeno je u Bagovica Milan zadobio povredaka glave, progutao se u četvrtak u kliničkom centru u Kragujevcu. On je tužilaštvo za organizovani kriminal grupe. Istraga je u toku, a vrđeno zadržavanje sve okolnosti ove tragedije na terenu su prva inspekcija i policija.